Udruženja žena iz Boke, Lazareva, Iđoša, Mokrina i Belog Blata, koja su učestvovala u projektu, predstavila su svoje proizvode koje će ponuditi kroz mrežu Ženski divan. Pa naši proizvodi su ove kolače, što vidite tu na štandu, a predstavit ćemo i džemove i pekmeze od jagoda i trudit ćemo se da sve bude kako treba. Pre osnivanja ženske mreže članice svih pet udruženja žena učestvovali su na brojnim edukacijama i radionicama. Nadamo se da će brend, da tako kažem, zaživeti. Mreža je kao takva, osmišljena tako da kako se bude razvijala, tako će i druga seoska udruženja žena moći da se priključuju mreži. Ovaj projekat finansiran je iz fondova Evropske unije, a slični konkursi i trenutno su aktuelni. Ono što je vrlo važno, to je da kažem da ćemo i naredno programiranje IPA, dakle za naredne godine, ova predpristupna sredstva, uključiti upravo ovakve projekte, dakle ženskog preduzetništva, a posebno osnaživanja žena na selu i razvijanja održivog seoskog turizma. Jedan od ciljeva projekta za osnaživanje žena na selu bio je i da žene obezbede finansijsku sigurnost. Ono što je naš zajednički cilj jeste da zaista učinimo sve da žene danas u Srbiji ne samo budu zaposlene, jer je to važno za našu ekonomiju, jer je to važno za svako mesto i malo i veliko, ali da jednostavno na taj način utiču na privredni rast i na ekonomiju naše države. Mreža Ženski divan pružit će priliku članicama udruženja žena da zajedničkim snagama kroz zajedničku stranicu prikažu i prodaju svoje proizvode, ručne radove, zimnicu i domaću hranu koju pripremaju.